Dobar dan, dobrodošli. Danas ćemo da pravimo pečenu piletinu sa mlevenim mesom. Treba nam jedan crni luk, 300 g mlevenog mešanog mesa, 300 g piletine, 100 g kačkavalja, 100 ml mleka, 200 ml pavlake za kuvanje, jedno jaje, so, biber i suvi začin po ukusu. A da počnemo, prvo ćemo usmrkati crni luk. Kada smo isuckali luk, malo ćemo da ga ispražimo. Dodamo malo ulja. Stavljamo na kušenje. Dok čekamo da se luk ispraži, malo ćemo isuckati piletinu. Luk nam se ispraže, dodajemo mleveno meso. Ispražite mleveno meso, kao što to obično radite za sve drugo, za sarmu, punjene paprike, tikvice. Dodajemo piletinu i pržimo još 5 minuta sve zajedno. Ispražili smo meso, dodat ćemo malo ulja. Malo suvog začina. Pera. Dodajte bibera i sol ukusu. Mleko. Pavlaku. I izvedat ćemo kačkavalj. Umutimo sve, prelijemo preko mesa. Uključimo red na 220 stepeni i pečemo 35 minuta. Evo, ispeklo se, sada ćemo malo da sačekamo na 5 minuta pa ćemo da poslužimo. E, sada da poslužimo. Evo,
tvrđa, možete uz pirinač, možete uz pire, možete bez ičega. Kako je vama, po volji. I to bi bilo to. Vidimo se. Pozdrav!